Vlada Republike Srbije, Ministarstvo za brigu o selu izradilo je projekat kojim bi trebalo da se oživi selo, ne samo poljoprivredna proizvodnja, već celokupna infrastruktura. Milan Krkobabić, ministar za brigu o selu, je projekat nazvao 500 zadruga u 500 sela. Program je već ostvaren jer je formirano već 730 zadruga. To je samo mali korak, iskorak u ono što treba taj projekat da da, ali s obzirom da je projekat prihvaćen od celokupne vlade, čak i predsjednik Srbije, gospodin Vučić, lično učestvo kad je taj program donet, što je garancija da će taj program uspjeti. Tokom pandemije koronavirusa veliki broj naših sugrađana na privremenom radu u inostranstvu ostao je bez posla. Naš okrug je drugi po broju gastarbajtera u Srbiji. Treba te ljude vratiti, dati im šansu i pružiti im priliku da ulože ovde novac, a i da same zarade. Ne možete nikoga dekretom naterati da se vrati. To nije ni cilj ovog programa. Cilj je zainteresovati ih, da oni nađu interes, a ne da nađu, da kaže neko, pa da, pa mnogo puta i ranije toga bilo, pa ih slažu. Sada, s obzirom da svi stoje za njih i da stoji cela Srbija iza toga projekta, oni ako nađu program, znači ako nađu interes, mogu da se vrate, a ovde i čeka zaista jedan projekat u svim oblastima. Projektom ministarstva predviđena je obnova domova kulture, izgradnja kanalizacija, putne mreže, razvoj seoskog turizma, poljoprivredna proizvodnja u svim segmentima. To sve treba, kako kaže Krkobabić, udružiti, spojiti da bi bili jači, prosto da bi bili rentabilni i da bismo mogli tako da izađemo organizovano na veliko tržište, ne samo Evrope, već i sveta. I ja sam siguran da će taj projekat i taj program uspeti, jer iza njega svi stoje. Još jednom ponavljam, to nije projekat koji će nekoga natirati da se vrati. To je projekat koji pruža šansu onima da se vrate, da ulože i da od toga imaju korist. Naravno, kad oni imaju korist, ima i država. A država je tu da ih pomogne. Mirković smatra da ovu šansu treba iskoristiti i da oni koji su ostali bez posla imaju priliku za uhljebljenje. Pojedini građani su privučeni ovim programom, započeli posao u svom zavičaju.